Do najudaljenijih sela stižu neumorni jagodinski volonteri kako bi dostavili humanitarnu pomoć meštanima starijim od 65 godina, socijalno ugroženim osobama i onima kojima nema ko da pomogne. Paketi sadrže prehrambene proizvode i sredstva za higijenu, a tu su i zaštitne maske, čime grad Jagodina i Centar za socijalni rad pokazuju visok nivo odgovornosti i brige za svoje sugrađane. Ove pakete dobijaju ljudi preko 65 godina koji nisu u mogućnosti da izlaze zato što moraju da se čuvaju od zaraze. Zatim oni koji imaju mala primanja, male penzije ili nemaju uopšte penzije, koji su narušenog zdravlja i oni ljudi koji nemaju srodnike bliže da se o njima staraju. Ili nemaju uopšte ili su njihovi srodnici negde u inostranstvu i nisu u mogućnosti da se brinu o njima. Oni prvenstveno imaju prednost. Negde oko 5000 paketa smo podelili od početka ovog vanrednog stanja. Nastavit ćemo i dalje. Svako ko ima neku vrstu potrebe, ako je stara osoba, ako je bolesna, ako ne može da izlazi, treba da zna da postoji mogućnost da se javi call centru koji radi 24 sata. Direktorka Centra za socijalni rad ujedno podsjeća da će osobe starije od 65 godina i u nedelju 29. marta moći u kupovinu od 4 do 7 sati ujutru. To je vreme kada mogu svi preko 65 godina da izađu i da će biti od strane grada obezbeđena taksi vozila koja će najstarije prebaciti do njihovih domova. Ovo je još jedna od akcija predsednika Dragana Markovića koji u ovim teškim trenucima se brine o svojim građanima i želi da najstariji, najugroženiji budu zaštićeni od zaraza. Pre svega to je naš osnovni cilj i takođe da se život u ovom gradu učini funkcionalnim, da se ljudima olakša boravak u izolaciji. U izolaciji je neophodno biti i neophodno je raditi stvari koje vam pružaju zadovoljstvo da bi vam vreme što brže proteklo i da bi bilo što kvalitetnije. Odgovornost, humanost i velika posvećenost je karakteristika koja krasi volontere iz dana u dan. Mi smo volonteri Centra za socijalni rad, donosimo vam pakete prehrambenih proizvoda, hemije, malo praška. Hvala vi. Grad Jagodina misli na vas stare. Pa dobro, hvala vi. Hvala mnogo. Ja vi izvolite. Ljubazni su pre svega, a osnovni motiv je velika želja da se pomogne starim licima. Pomažemo starim osobama koji su ugroženi, kojima je potrebna naša pomoć i kojima nema ko da donese sve što je potrebno. Kakvi su utisci sa terena? Pa dobri su, ljudi su uglavnom zadovoljni i srećni su što smo mi tu da im pružimo neku pomoć koja je njima najpotrebnija. Da im hranu donesemo, hemiju i sve što mi je potrebno još za život. Mnogo nam znači. Mnogo, evo i nisam ni penziju mogu da idem da podignem. Dao sam ćerki ovlašćenja i ona mi je podigla penziju. Kako provodite vreme u izolaciji? Pa, eto, teško. Teško da vam kažem nešto, soba, televizor, šta drugo, malo babi drva nacepam i tako to, eto tu smo. U krugu dvorišta? Da, da, u krugu dvorišta, tu ovde sve u krugu dvorišta. Ja nedeljom imam pravo u prodavnicu da idem do 7 sati, od 4 do 7, pa nema... šta radiš, dokupimo pa. Je ovo dovoljno za nekoliko dana? Pa, kako nije, hvala. Pa svaka pomoć, dragocena. Šta vam je bilo najpotrebnije od... Pa ovako, kućna hemija, to najviše ovako. Kako da ne znači mala penzija, 13.000 i nešto, to je nasledna porodična penzija i to je to. Hoće li ova pomoć moći da bude za nekoliko dana? Pa nadam se da hoće, malo tu uskoči deca, kad baš nema, pomognu koliko bilo. Ti paketi će da ima, ja mislim da. Dovoljno, ajde. To je ono najosnovnije? To je najosnovnije. Kako provodite vreme u izolaciji? Pa dobro, šta, mora se mučimo nekako. Grad Jagodina i Centar za socijalni rad uz pomoć volontera nastavit će sa dostavom humanitarne pomoći sve dok traje vanredno stanje i još jednom pozivaju na strpljenje jer će biti dovoljno paketa za sve kojima je pomoć najpotrebnija.